od prvog dana vanredne situacije. Na prvom sastanku mi kao radio klub smo ponudili naše učešće, samim tim što smo i članovi i kriznog štaba i gradskog štaba za vanredne situacije, smo ponudili naše resurse, znači u vidu ljudstva, u vidu svoje opreme i naravno imamo i prijatelje našeg kluba, to su ljudi, to su momci koji su ponudili svoje vozila, terenska vozila, tako da eto, zahvaljujem se Saši Brankoviću, Igoru Krstiću i naravno tu je i momak Miljan Stojanović koji je ponudio svoje vozilo. Mi smo od naših članova i uz pomoć tih ljudi formirali tu ekipu. Šta je suština? Suština je da u situaciji kada se lekovi naruče, kada se izvrši to takozvano akumuliranje tih naručbina, prikupimo lekove i u tim mestima, u tim selima gde odakle su ljudi zvali, gde je potrebno da se dopreme ti lekovi, mi te lekove prevozimo. Znači, neko će se možda pitati zašto mi je radio klub. Znati sami da je Stara planina, na mnogim mestima je problem sa signalom mobilne telefonije. Mi preko naše infrastrukture što se tiče radio sistema i radio linkova, ne postoji tačka, ne postoji mesto odakle se ne možemo javiti, odakle ne možemo komunicirati sa bazom, sa gradom. U ostalom, taj zadatak vama je poverio štab. Tako je. Koliko ste sela obišli i da li ste ispunili sve zahteve? Vidite ovako, zvanično je sa radom te grupe i sa tim delom gradskog štaba krenulo od juče, od ponedeljka. Međutim, mi smo i u petak pre toga, pre vikenda, odradili dopremu lekova u selu, bili smo u Beli, selo Bela. U isto vreme smo i oglasili da ćemo i pored tog sela, ako bude potrebe, ići do Gostuše, do Pakleštice, naravno usput nam je Nišor, selo Nišor. Međutim, nismo imali potrebe da idemo u ostalim selima, bili smo samo u tom selu. Evo sutra krećemo opet do tog sela i trebalo bi da očekujemo i najavu za selo Sukovo. Nadam se da će ovo još više ljudi saznati za ovaj naš rad. Mi preko društvenih mreža, preko javnih, preko medija, evo ovom prilikom se svima vama zahvaljujem. U isto vreme radimo, što bi se reklo, na istom zadatku. Pomažemo ljudima time što vi ljudi informišete. Mi smo na terenu, gradski štab na čelu sa komandantom, sa koordinatorima, Sretenom i Bojanom Ranđelovićem. Svi smo na istom zadatku.